Veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jedno izdanje rubrike koja se zove Moja azbuka na SOS kanalu Plus. Ovoga puta gost rubrike je trener Crvene zvezde Vladan Milojević. Vladane, veliki pozdrav i pre svega čestitke na osvojenoj tituli šampiona Srbije. Hvala najlepše. Kaže Moja azbuka, ajde možda da vas pitam za početak, jel imate omiljeno slovo? Pa da krenemo od tog slova ili da idemo redom? Pa nemam neko omiljeno slovo, nisam ni razmišljao, nemam. Sasvim je slovo draga. Ako znamo da je na slovo A aranđelovac, a da je na slovo A i anđela, možemo slobodno reći da je to omiljeno slovo. Pa najomiljenije, ovako prvo ćemo, ako bi redom pričali, onda sigurno anđela pa aranđelovac. Pa znate šta, A, jednostavno anđela kao moja ćerka koju obožavam i koju volim najviše na svetu. Sa druge strane, to je bilo negde neki dogovor između mene i supruge da ako bude ćerka, ja budem taj koji ću davati predlog, normalno da se složimo oboje, a kad bude, ako bude bio sin, pošto nismo znali prvo dete, nismo želili da znamo do pol, tako da je bilo da, eto, Nemanja je bio prvi, tako da me asocira apsolutno na moju ćerku i sa druge strane Aranđelovac, a kao Aranđelovac je moj grad gde sam se rodio, koji takođe volim mnogo i jednostavno ovim putem pozdravim sve moje Aranđelovčane koji su veliki zvezdaši i vrlo rado idem u Aranđelovac kad god imam vremena, tako da bez obzira što sam dosta rano otišao, mislim rano, nisam onako u srednjoj školi, ali jako lep grad koji raste iz godine u godinu, mnogo je lepši i tako da se vrlo, vrlo rado vraćam tamo i sa druge strane jako sam ponosan kad čujem da ljudi odlaze do Aranđelovca jer je lepo mesto, banjsko mesto, tako da imaju lepe stvari da kažu. Da li vas zaustavljaju na ulici i insistiraju da dovedete zvezdu na neku prijateljsku utakmicu Aranđelovaca? Pa insistiraju, ali generalno mislim da će se i to desiti, već smo bili, igrali smo veterani, ja sam učestvovao jednu utakmicu i pa dobro, u svakom slučaju kad god zvezda i kad god bude mogla, sigurno će otići u Aranđelovac da je jednostavno ima veliki broj navijača. A Nemanja je dobio ime po Stefanu Nemanji, to ste mi rekli, a Anđela? Tako je. Pa ne znam, Anđela je onako moj anđeo, što bi se reklo, tako da jednostavno ne znam sad da vam kažem da nešto posebno, to nešto je ime da me inspirisalo, ali negde mi je Anđela bila nekako mnogo lepo žensko ime i eto, to je neka moja odluka, a ovo, opet kažem, muško je bilo, to je više po ženinoj liniji, tako da eto, tako da je Neca dobio ime Nemanja. Ok, idemo na slovo B. Ja sam stavio Ben, moma koga ste jako želeli u zimskom prelaznom roku i koji je stigao. Da li je ispunio vaše očekivanje? Pa pazite, mislim da je Ben vrlo brzo se prilagodio, ali je, znajući u okruženju Crvene zvezde, prvenstva i tako dalje, ono što nama treba, prevashodno, ja sam rekao da bez obzira što je Ben igrač koji je igra za Komorska ostrva, on je inače rođen u Francuskoj i uopšte ima tu kulturu francusku, što bi ja rekao, zajedno i sa Letalekom. Upoznao sam ga dobro i ono što mi je fascinantno bilo kod njega, to je jedan igrač koji je uvek nasmejan, bio je obožavan od igrača, pa nije, on je sa, svi su ga obožavali maksimalno. On je uvek nasmejan i on je uvek jedan igrač koji uvek želi da igra. Njemu ne smeta ni kiša, ni sunce, ni blato, ni ružni tereni, ni dobri tereni. Jednostavno, mnogo kvalitetan levonog igrač koji je dosta deficitaran i onog trenutka kad smo negde na pozicijama koje smo tražili, sportski direktor Merkela i ja, tražili smo jednog vingera koji je levonog, odmah mi je palo na pamet za Ben i tako da čim smo se čuli nije bilo nikakve sumnje da je želeo da dođe u Crvenu zvezdu i mislim da mu je ovo neko vreme prilagođavanja jer njemu i dalje porodica je ostala u Atini dole, inače porodičan pravi momak, tako da se uklapa u koncepciju svih mojih igrača, tako da u svakom slučaju mislim da sledeća sezona, nemojte da zaboravite da on dosta dugo nije igrao iz razloga što nije hteo da produži ugovor, on bukvalno od
utakmice Lige šampiona sa Partizanom, on bukvalno je imao jedan period od nekih 6 mjeseci gde je trenirao van ekipe, tako da dok se prilagodio, dok sve to dođe, i mislim da nam je dosta pomogao, ali očekujem pravog onog Bena, mislim da može puno toga još da da. Rekli ste i da je sjajan za slačionicu, kako on diže tu atmosferu u slačionici, da li samo tim osmehom ili nekim fazonima? Pa nema, dobri su. U principu, znate, on je pozitivan, pozitivan momak, kad vi unosite samu pozitivnu tu, momak koji voli da se šali, jednostavno, eto, uklopio se u tu našu neku, da kažemo, priču, tako da, verujte mi, meni je mnogo bitno da igrač ima, ja mogu da kažem za sebe da je meni jako bitan faktor kako je se igrač ponaša, kakav je momak i tako dalje. Ne volim loše momke, ne volim igrače koji gledaju samo sebe i tako dalje. Jednostavno volim momke koji su pozitivni za slučionicu, jer mislim da je ovo, fudbal je timska igra, da jednostavno nikad ne može da zavisi od jednog igrača. Tako da vi kad imate takvog jednog momka, vi samo dobijate jedan kvalitet više. Jel sad znate gde su Komorska ostrva na mapi sveta? Pa znam, otprilike gledao sam, da. Gledao sam, jednostavno žena mi je pomogla, ona dosta dobro poznaje geografiju. Pa mora, zbog neme karti i zbog čerke, zato što, znate kako, uvek kažemo da nam supruge prolaze još jednom školu sa decom, tako i ono, tako da, ono, u principu stvarno sam mislio da se šali kad mi je rekao da ide na Komorska ostrva, ali generalno bila je jedna situacija kad smo igrali play-off i kad su mi javili da je imao potres mozga ili da je bio povređen, jako da mi je bio bitan šraf u Panjonju su prošle godine, jednostavno kad sam ušao, kad su mi poslali snimak, tek sam vidio koliko je on jednostavno tamo najpopularniji igrač i tako dalje i koliko ga vole, a i nemaju razloga da ga ne vole, stvarno apsolutno zaslužuje. Ok, idemo na V, recimo kao Vrateće se Rode, serija koju rado gledate u karantinu, onako, dok se opuštate pred utakmicu. Da, obožavamo, da, Duleta Pacova i... Pa mislim da je onako, to je... Vrateće se Rode je jedna fenomenalna serija, stvarno napravljena onakog života realnog kakav jeste. To smo mi, tako da jednostavno... puni humora, fazona, fora i tako dalje, i često gledamo, tako da u karantinu, eto, da se našalimo, ja mislim da smo onako totalno pročišljali, ali ruku na srce ne gledamo baš onako serije ko serije, ne, eto tako, malo vraćamo tu neku realnost srpskog fudbala, kad Batričić pozove Popu pa kaže malo se smijemo, što je jednostavno i realnost srpskog fudbala većine klubova. Šta kaže? Pa, jel voliš futbol, volim, jel voliš pare, ne trebaju mi, eto, to je Pope, zato si te. Tako da je to. Da, ono, bukvalno, ti voliš decu, trenira i tako, onako, stara srpska koju smo svi mi prolazili, eto, mi ti dajemo šansu, priliku, ne možeš ovde baš puno da zaradiš, tako da pare ne traži. Ako si pametan, iskoristi. Tako, ako si pametan, nisi, ali generalno nisi, tako da, obično nisi, ali dobro. A mislim, vratiti se na seriju, obožavane, stvarno dosta gledamo i tajvansku kanastu i dosta gledamo neke stvari. Bukvalno onako, svaki put kad ih gledamo neke, nađemo neke doskočice i jednostavno tako, to smo mi, jednostavno, to je to. Ok, idemo na G, ja sam stavio gluva soba, izraz koji koristite za saunu posle treninga, mesto za opuštanje, odakle nijedna tajna ne izlazi u javnost. Da. O čemu se uglavnom tu razgovara, da li smo pa, u utakmici? Pa nije, o glupostima, smijemo se, pa dobro, to je kosa na najviše, to, tako da imamo kad treba nešto da kažemo kao hoćemo u gluvu sobu, onda kažemo da idemo u saunu, jel? Obično ste odmah s nami zbog temperature koja svaku glupost onako ubija, tako da, eto tako, šalimo se, više interno, ništa više. Dobro, pod G je i brat Goran, jel tako? Koliko ste često u kontaktu? Kako je on sada, gde je? Pa tu je, u Beogradu je Goran, nismo baš puno u kontaktu i on ima svojih obaveza, tako da, moj stari brat, veliki fudbaler, koji je ostavio traga dosta u tadašnjoj Jugoslaviji, da nije bilo baš toliko sigurno igrač koji je obeležio i igranje i u Crvenoj zvezdi i u Partizanu i moguće, normalno, eto sad neke moje tačke
verovatno možda i je i trebao da imaju možda i bolju karijeru, ali generalno nisu to samo stvari nekih ličnih izbora. Puno puta se tako namesti, neki put imate sreće, neki put nemate sreće, ali u svakom slučaju jedan igrač koji mislim da u ovom trenutku jedan od retkih igrača koji bi mogao da igra i ovaj danas savremeni fudbal. To je on. Jel pamtite posebno neku njegovu utakmicu? Pa pamtim protiv Groningena, yeah. Pazite, mi smo sve utakmice gledali. Generalno, išli smo familijarno, to se znalo, subota, nedelja kad igra Crvena zvezda, dolazak, prelepa druženja, ja sam stalno pričao da sam ja uvijek, eto, Mitu znao dok je bio, eto, koliko su imali 20 i nešto godina, ja sam tad, eto, 6 godina mlađi, 14, 15 godina, dolazili smo za Beograd, Marovića, Dika, Stojanović koji mu je kum, eto, Dikine roditelje, Maretove roditelje, svi smo se mi ovde družili, oni su bili smešteni kod Avalice i onda se znalo, to se dolazi. A razmena koje kakvih domaćih radinosti, pošto je Mare, Maretovi su iz Bara, pa eto, Dikinih su sa Rudnika, mi iz Aranđelovca i tako. To je bilo nešto prelepo, druženje posle utakmice i tako dalje, povratak za Aranđelovac i normalno čekanje svake druge nedelje, dolazak ponovo i gledanje utakmice. Pod slovom D disciplina, ne disciplina kičme, nego disciplina kao jako bitan faktor za postizanje rezultata u sportu generalno, a i u fudbalu. Pa znate šta, kad kažemo disciplina, to je jedna onako jaka reč i generalno mislim da ako niste disciplinovani u životu i u bilo čemu što radite, možete da onda ste negde haotični. Ja jednostavno ne volim. Volim disciplinu, volim neke stvari generalno koje se dogovorimo da se toga držimo. Sa druge strane, samo da zamislimo situaciju da ne postoji disciplina. Kako bi sve to izgledalo? Jednostavno, nisam od onih koji se sad kaže da je, pazite, kod nas se sve to gleda ili ovako ili onako, znači od do, ili je mnogo nisko ili je mnogo visoko. Ja sam neko jako fleksibilno što se toga tiče, ali ono, kad se radi, radi se, kad se dogovorimo nešto, tražimo toga da se toga pridržavamo, kad se šalimo, šalimo se, ali ne mogu da dozvolim da se neko šali za vreme nečega gde treba neke stvari da odradimo, jer će sigurno tako nešto i da prenese na utakmicu. Zlatno je pravilo, ja ga nisam izmislio. Ako ste disciplinovani na treningu, disciplinovani ste i na utakmici, ko bude bio, ko kaže nešto drugačije, taj ima ozbiljan problem i to jednostavno nema veze sa realnošću. Tako da, negde se malo i preteruje, tako da, u principu mislim da možda u početku to sve to deluje malo njima teško, pogotovo ako dolazite iz malo nedisciplinovanih nekih sredina ili tako dalje, gde se naviknu na neku anarhiju. Ja jednostavno volim u domenu našeg, u našem nekom internom, toj nekoj disciplini po nekim našim pravilima. Tako da često kažem igračima kad kažu da su zakasnili i ne znam, pokažu mi na sat, ja im kažem da, ali mora po mom satu se meri vreme, ne po tvom, tako da eto, to je to. Ste slušali disciplinu kičme kao mladi? Pa nisam, ne slušam tu vrstu, ali cenim njihovu vrstu muzike, ali nisam onako, ja sam više slušam pop. U drugom fazonu. Muziku, da, ja sam sasvim drugo. Dance i tako. Pod slovom Đ, prvo što mi pada na pamet je kolega Đukić, sa kojim imate vrlo korektan odnos i pored svog ovog animoziteta između Zvezde i Partizana. Evo i on je sada iskoristio priliku prvi da čestita titulu Zvezdi u oči svoje utakmice. Pa pazite, ja poštujem sve moje kolege. Znači, pogotovo da li je ništa više i ništa manje, da li je trener Partizana ili trener bilo koje ekipe. Mislim da je Đuku dosta pamtim i kao igrača kad je igrao, pogotovo kad je igrao za Valenciju i kad je igrao za Deportivo. Jedan igrač reprezentativac koji mislim da je dosta toga doneo te španske kulture i tako dalje. Jednostavno vredan, radan, bez nekih velikih pompi i tako dalje, ali ovde uvek se očekuje da kad ste neka, ajde da kažemo, po znacima navoda javna ličnost, trebate da radite neke stvari koje, eto, jednostavno da ste stalno u javnosti ili tako dalje. Mislim da
evo čestitam ovim putem da postao deda, to su najbitniji, znam da je porodičan čovjek, znam da voli svoje mjesto najviše na svetu i eto neki put ljudi, znate kad možda to ljudima smeta, meni lično je Đuka jedan dobar čovjek, pravi čovjek, dobar trener i sa druge strane, znate, neki put trudite se, dajete sve od sebe, pa stvari idu kako treba, neki put ne idu. To ne mora da znači da je on loš trener. Dapače, ja smatram da je Đuka dobar trener, jednostavno i veliki čovjek. Samim tim da to što je rekao i da čestita, što bi vjerovatno i dolazi do velike osude, ali pokazuje koliko si veliki čovjek. Neki put morate da pokažete koliki ste veliki čovjek, mnogo više znači nego bilo što drugo. Jeste. Idemo na slovo E. Eureka, da li se preporod Nemanje Radonjića može nazvati fudbalskim otkrićem Vladana Milovića i da li ste uzviknuli Eureka posle njegove majstorije u večetom derbiju kao Arhimed kada je iskočio iz kade? Kako ste preporodili Radonjića, za koga su mnogi stručnjaci rekli da njemu nema spasa? Pa dobro, Radonje je jedno specifično dete, talentovano, ajde da kažemo, ima tu eksplozivnost i tu brzinu koja se jednostavno danas traži. I to je jednostavno danas... je fudbal ide u tom pravcu i jednostavno to su neke vrednosti danas fudbalske. Jedno dete koje u svakom slučaju je pogrešna slika o njemu napravljena. Ja dosta o Radonji znam iz razloga što mi je dosta toga pomoglo, zato što je on trenirao sa mojim sinom Nemanjom u Čukaričkom i svaki put kad sam ga pitao imao sam totalno neko pogrešno mišljenje. Znači, svi su o njemu smatraju da je on problematičan, on da pače, on je jedan od igrača kog igrači najviše vole ovde. Znači, da li bilo šta da se dešava, on je uvek tu, ima svoju vrstu humora. I on je jednostavno takav kakav jeste. Vi trebate da ga prihvatite, ali kod nas, znate, jako je teško da vi dođete i sad nekog da prihvatite. Sad vi treba njemu da menjate glavu, recimo, na neki način koji jednostavno samo smo ga prihvatili kroz neku priču, kroz neku razgovor, on je mladi igrač i možda po meni sve mu se to mnogo desilo rano, ali ono što ću da vam kažem i što verujem da čvrsto to je da možda nije, je on neki proces koji možda treba da ima, kad je treba da ima u Partizanu preskočio, a to verujem da si dan danas, jer jednostavno čim je postao taj jedan veliki talent, jedan jako dobar igrač, pogledajte, nije to slučaj, to se dešava i sa Pantićem isto sada u Partizanu. Oni su kao veliki talenti odmah bili, nažalost, morali biti prodati. Nisu oni ni mentalno, ni sposobni da oni mogu da nose i da idu u neke tako velike klubove kao što je on bio u Romi. Znate, morate da budete spremni da bi negde otišli. Mislim da mnogo njih, mladih igrača, nije spremno. Misli da je mnogo tamo negde daleko bolje. Nažalost, je to tako i mislim da mu je ovo negde kroz neki naš razgovor gde pokušavam da pričam sa njim, on je izuzetno pametno dete, jednostavno takav je šaljivđija i on voli i tako da prenosi to i na terena. Neki put hoće da pokaže nešto što ne bi trebalo da uradi u tom datom trenutku, ali generalno možda za nas trenere neki put dođete pa kažete aman šta to radi, ali takav potez napravi da jednostavno digne celu publiku i onda jednostavno to je fudbal i ja bih iskreno voleo da on sa svim svojim kvalitetima kojima ima postane deo ove fudbalske elite velike, da postane jedan veliki igrač, da ostavi trag i dosta o tome smo pričali, dosta pričam igračima, nije samo stvar novac, što nažalost, nego jednostavno moraš da ostaviš da igraš na jednom visokom nivou, da imaš trofeje, da imaš nešto iza sebe, da imaš neku veličinu i mislim da je to shvatio, mislim da je drugi put se rodio. Prvi put je imao eto, to što mu se desilo, vratio se, nije ni krio da je veliki zvezdaš, eto, ispunila mu se želja, sve mu se ispunilo, sad je sve do njega. Da li ste uzviknuli Eureka kada je dao gol u derbiju? Pa, pazite, želili smo svi da Radonja da gol, jer mu fali stvarno ti golove. I eto, vidite, neki put, onda kad nije mogu da daje neke golove i valjda ste rođeni da date neki gol onda kad treba, u datom trenutku. Dao je protiv Krasnodara na onakav način na kakav ga je dao, evo sad je dao protiv Partizana. U svakom slučaju drago mi, pogotovo. Meni je drago kad svaki moj igrač da gola, pogotovo zato što znam da je, da,
da je mnogo veliki zvezdaš i da mu se ispunio san da dođe ovde, da zna, sjećam ga se prvih dana kad je došao, koliko je srećan bio. Ok, idemo na Žiru. Ok, plasman u nokaut fazu Ligi Evrope je pokrio činjenicu da niste dobili Arsenal, ali imali ste šansu. Koliko često u glavi vrtite, recimo, situaciju kod gola Žirua, utakmicu u kojoj ste stvarili šansa, na kraju izgubili 1-0? Pa dobro, skoro sam vidio taj gol od kad je dao... Pa dobro, to je Arsenal, to je Žiru, to je francuski reprezentativac. Jednostavno, tako se namestilo, tako smo primili gol, kako god da vratite, jedan gol koji verovatno više nikad neće doći na takav način. Stvarno i utakmicu u Londonu isto, kad smo ga posmatrali i gledali na samom terenu, vidi se da je velika klasa. Pod slovom mi, vraća Ilić, recimo. Rekli ste mi da vam je gol Luka Ilić onako najdraži, maltene u sezoni. A drugi Ilić je trenutno na evropskom prvenstvu u Engleskoj, da. Da li su rano potpisali ugovor u inostranstvu? Koliko to utiče na njihovu psihu? Pa znate šta, mislim da je dobro to što imaju stvarno, jer smo mi u konstantnom kontaktu sa ljudima iz Manchester City. I to je negde pravi neki put, vidite da njena velika, toliko velika ekipa kao što je Manchester City, koliko vodi, ono, da kažemo, na svakodnevnoj bazi vodi računa o njima. Znači, nisu neko koji ih je kupio i imamo, ne znam, novca, sad ćemo da kupimo, pa šta se desi, ali jako vidi se, oni su, recimo, interesantno da su sve vreme priprema bili, na pripremama prate njegov razvoj, u kontaktu su sa našim fitness trenerom, kako oni to treniraju, kako rade, da li tu postoji individualni rad i tako dalje, konstantno su nadzorom, što znači da jednostavno oni imaju veliki potencijal, enormno veliki potencijal, ali opet, kažem, i ja bih voleo da sva ta deca sutra preksutra budu nosioci igre Crvene zvezde, da mnogo igrača iz naše omladinske škole koje imamo super talentovanu decu, ali jednostavno i bila ta neka situacija da letos, da jednostavno oni su morali da klub je morao da bi mogao da uopšte napravi tim i uopšte sigurno da braća Ilić nisu prodana, verovatno ne bi mi pričali uopšte o ovakvoj Crvenoj zvezdi sada ovog trenutka. Pod slovom J. Janjina, ako se ne varam, najefikasnija sezona u karijeri, 8 golova na 30 mečeva u sezoni 93-94. Pa jeste, Janjina je meni drag klub, evo skoro sam se čuo sa predsjednikom Janjine i ostao sam u sećanju onako i kao jedan od stranaca koji stvarno im ostavio fudbalski sam je ostavio, onako da kažemo, neki trag, ne nešto preterano, ali je interesantno da su se toliko vezali za mene kao za čoveka i tako dalje, pa tako da im je stalno bilo velika želja, još dok sam igrao fudbal u Grčkoj, da su me stalno vezivali svake godine, svaki prelazni rok da dođem, da se vratim i tako dalje. Da je to tako krenulo i opet i mojoj trenerskoj karijeri, konstantno je bilo zvanja i tako dalje, tako dalje. Jako drag grad i za mene i za moju suprugu. Odlazak u Janjinu 93. godine, eto, tad nas je zajedno sa Zdenkom Ufom odveo gospodin Dragan Kokotović, trener tadašnji, normalno na poziv tadašnjeg menadžera Darka Šušnjara. Jednostavno smo odlazili 93. godine, kreću od te najluđe godine, što su bile što se tiče same inflacije i tako dalje i koje kakvih stvari koje su se dešavale u Srbiji i generalno, eto, ja sam iskreno da vam kažem, nisam ni znao da se Janjina nalazi tad. Jako je teško se bilo i dolaziti, sad ljudi koji idu na more pa znaju da je prokopan tunel tamo, inače tad se sve autobusom išlo, putovali smo po 11-12 sati da igram utakmice, ali jako lep grad, studentski, na najlepšem jezeru u Grčkoj, tako da i sam proveo, bez obzira što nisam znao grčki jezik, ali sam proveo fenomenalno godinu dana, onako klima je ista kao i kod nas, otprilike, pošto je to severoistok, blizu je Krfa, blizu je albanske granice i tako, jako drag grad i eto, od Janjine sam i krenuo i više se nisam, ajde kažem, igrački mi je mnogo pomogli. Na kojoj ste to pozicirali te sezone kad ste dali ovoliko golova? Pa ja sam igrao napred, da, ja sam bio ofanzivni vezni igrač, tako da igram slučaj, ja sam se posle sam vraćan na libera i ostao sam pozadi. Jel imate na K nešto?
Pa na K imam recimo Kalamatu. Kalamata je opet jedan grad koji mi je takođe drag i on je odmah iz posle Janjine. To je opet na polovinu Peloponezu i tu sam odigrao negde najbolju svoju godinu i to mi je preporučilo igranjem u Kalamata. Kalamata mi je preporučila, tada je Crvena zvezda bila na pripremama. Tadašnji predsednik Kalamate, gospodin Papadopoulos, je poklonio Crvene zvezdi, koji je bio on jedan veliki biznismen koji je vrlo rano otišao za Hong Kong, bavi se inače sa draguljima i sa zlatom, ugostuje Crvenu zvezdu na pripremama, a Crvena zvezda je tada bila sa Ljupkom Petrovićem u Kalamati na pripremama i imaju u muzeju replika, mala replika Kupa Lige šampiona sa dijamantima, njegovim poklonom, tako da sam iz Kalamati došao u Crvenu zvezdu, posle toga vratio mi Ljupko Petrović. Oni imaju to u svom muzeju ili? Ne, to je se nalazi u Zvezdinom muzeju. Pod slovom L, Liverpool u modi ove sezone, ajde, to vas pitam pre svega zbog stila igre koji forsira Klopp, taj direktan futbal u dubinu, ti vertikalni pasovi bez mnogo mudrovanja u fazi poseda lopte. Pa dobro, snaga, brzina, izdržljivost, sve ono što meni je, ja volim da gledam Liverpool i mislim da je Klopp jednostavno pokazuju i u Dortmundu, ali ima puno tih trenera, iskren da bude, meni se sviđa, jer kako bih vam rekao, imao sam prilike da u Salzburgu budem sa svojim saradnikom Vladom Jankovićem, išli smo na, dok sam bio u Čukaričkom, išao sam da tadašnji trener je bio Red Bull Salzburga, je bio Adi Hutter, sadašnji trener Young Boysa. Imali smo prilike da budemo 7 dana u njihovom kampu, da razgovaramo sa njim, da gledamo utakmicu i tako dalje. Jednostavno, to mi je negde i moja prekretnica bila u Čukaričkom, kad sam bio, da jednostavno mi je totalno promenila moju neku filozofiju, uopšte razmišljenje, ne sad igre, da bi mi nešto radili copy-paste, ali jednostavno, posle toga sam se dosta tražio gledajući te neke nemačke klubove, pa mi je pričajući neke same te neke filozofije i tako dalje. I jednostavno, to je i trener Schmidt, koji je bio Leverkusenu, koji je igrao isto fantastičan futbal te jedne godine. Jednostavno sam bio upoznat načinom rada, to je spartanski način rada, to je jednostavno jedan futbal takav koji to treba izdržati, to je, morate da birate igrače, to je brzina, izdržljivost, snaga, umeće. Međutim, eto, pogledajte, filozofija je njegova da on ne gasi motore do 90. minuta, ali to je jako teško da možete da uradite. I mislim da je to negde veliki njegov problem. Eto, ja, koliko moja malenkost može da kaže, da je opet i od onih trenera koji recimo igra bez kalkulacije. Njegovo što to ne interesuje, zato ćete vidjeti da će on dati po 7, 8, 10 golova, primit će 5, tako da jednostavno ima. I ono što je interesantno, promenio filozofiju engleskih navijača, koji apsolutno su neki drugi futbol gledali. Sad jedan put gledaš neki drugi futbol, ali imaju Liverpool i dosta problema, ali eto, još jednom se pokazalo šta znači kada imate trenera koji jednostavno pustite ga da radi neki svoj posao. I bez obzira što je moj Nemanja navija za Real, ali ja ovog puta ću navijati za Liverpool, volili bi eto da se desi, mislim da će se svi složiti, većina, da Liverpool bude taj koji će da osvoji Ligu šampiona. Eto, čisto da kažemo da nemoj da Real uzme i treći put. Jeste, a Hutter je vratio Young Boys u titul ove sezone posle 32 godine. Jeste, jedan studiozan trener, jedan trener koji jednostavno mi ni po infrastrukturi prvo ne možemo da im pariramo, ali to su toliko jednostavne stvari što oni rade, da je to jednostavno neke stvari koje mi to razlažemo kod njih, oni to sve stvare i oni vama to kad objasne, to jednostavno tako lako izgleda da ti kažeš pa da li je ovo moguće, a ne bi se nikad u životu nečega toga setio. Tako da ono da mi neke parametre gledamo trenerske, oni to bukvalno, im je dosta bitno, ali ne u to toliko meri. Njima je bitno merenje igrača, koliko igrač pretrči u šprintu, koliko traži dubinu, koliko je ovo ono, koliko je ono, i vidite kad dođete, zapravo vama bude jasno zašto je tamo fudbal brz.
zašto ja kao navijač koji sam gledao utakmicu protiv Rapida, koji igra isti takav fudbal kao što igraju oni, verujte, 90 minuta, ne, ja mislim da je bilo decembar, je bio negde, bilo dosta hladno, da ta atmosfera ljudi pored mene koji su gledali utakmicu i ja i Vlada, znači jednostavno utakmica je prošla ko nismo stigli, mi smo ono obično gledajući naš generalno onako fudbal, pa kako? Utisak da traje 3 sata. Nego snabdemo se mi da je puna baterija na telefonu, što je jako bitno, da, puno čipsa i semenki, da imamo za svaki slučaj neku zanimaciju, ako da, jednostavno, to je nešto fascinantno. Završila se utakmica, ja sam jednostavno gledao, ali kažem, imao sam prilike da posle te utakmice razgovaram sa njim i to je negde moje najveće neko bogatstvo, te neke edukacije, i dosta volim da se tražim, tako da mi nije neko iznenađenje, jer mi je generalno i pričao, to je taj, ajde da kažemo, nemački stil i tako dalje, a iskreno da vam kažem, ovi dosta mi pomogli protiv Kelna, jer sam apsolutno trener njihov, Štoger, apsolutno ista škola, sve isto, sve, bukvalno, a mi smo igrali sa Grodingom, ako se sjećate, sa Čukaričkim, i tamo smo ih pobedili na njihov način. Probali smo da igramo, da je pariramo sa onim što oni imaju, i verujte mi da smo ih dobili usred Salzburga, zato što prvu utakmicu smo mi igrali ovde, igrali smo naš fudbal, oni njihov, tako da su nas razvalili, ali kad smo mi pokušali da igramo kao i oni, onda je već bilo mnogo drugačije. Prošli smo pola, ljubav, ali recite mi u dve rečenice, ne o ljubavi prema porodici, nego o ljubavi prema psu, bokseru. Kako se zove, Mag ili... Mag, ali onako, pošto je nemački bokser, a on mora da ima u mojoj familiji neko srpsko ime, zove se Mića, tako da se odaziva. Pa, pazite, moja supruga, kao mlada je iz Bečeja i ona je odrasla u kući, u dvorištu, kako u Vojvodini, tako uvek imala psa, nemačkog ovčara, i međutim, eto, kako smo, ja nisam doduše nikad imao kontakt, volim životinje stvarno i nikad se nisam bavio, a kamoli moja supruga takođe se bavila jahanjem, obožava konje, gde su konji, tu su i psi, uopšte sva vrsta tih životinja, tako da jednostavno ja nisam imao, mi u Aranđelovcu nismo, odrasli smo u stanu, tako da nisam imao tu neku potrebu. Međutim, eto, čerka moja koja je apsolutno povukla na mamu sve što se tiče, i ona sad trenira jahanje, i voli tu, ima ljubav prema životinjama, tako da je krenulo ta, ono što bi se reklo, pressing, ali onaj ubitačni kao Klop, 90 minuta, ne bez prestanka. Eto, dogovorili smo se da nisam ja taj koji bi branio, tako da, eto, i Magnum je postao član naše porodice. Živim na Balnovom brdu i često idem u Košutnjak kad god imam vremena, i dosta kad ga izvedemo, uvek odemo do Košutnjaka, prošetamo, više ga normalno šeta supruga, da ne ispadne da sam ja, ali eto, sad je anegdota bila jednom kad, ne znam, video me neki navijač koji u Košutnjaku trči ili tako nešto, i on me vidio sa psom, tako da generalno ja ga mnogo i ne šetam, šetam ga je tu oko kuće, ali supruga je svaki dan sa njim u Košutnjaku. Oni se svi te znaju, kako, koji pas, da li je lutalica, nije, po imenima, oni se znaju i tako dalje, tako dalje. Tako da me slučajno sreo, malo smo pričali, slikali se, ali da, i tako, i oni sledeći dan najde na moju suprugu. I onda je objašnjavao njoj da je to moj pas. Jel to Vladin pas? Tako da je ona došla i kaže, pa i pasa si uzao. Kaže, i Kerija, znači tvoj. Tako da, ja kažem, pa nije, šta da radim, šta ću, tako ću. Tako je, kako je, ali da. Generalno, obožavamo ga, to je onako, znate kako je životinja kad dođete kući, možete, svi smo negde ljuti, nismo tužni, on uvek maše repom, uvek ti donese da si igra, tako da nešto što je lepo, i u svakom slučaju obožavamo ga. Onda pod M može i Mag i Mića, svejedno, je li tako, da ne pravimo pitanje, pod N je Nemanja, je li tako? Nemanja ili ti Neca? Da. Pa eto, Nemanja... Tri duela ove sezone, tri pobede tate, s tim što on prvu nije igrao, tako, prvu je presedeo na klupi, a drugu i treću je odigrao. Da.
Pa Nemanja je jedno dete koje, moram da priznam, i Anđela i Nemanja su stvarno jako dobra deca i jako lepo vaspitana. Neću da zvučim onako stereotipno, ali mislim da moja supruga i ja dolazimo iz patrijarhalnih porodica, pokušavamo da decu učimo pravim nekim vrednostima u nekom savremenom vremenu i savremenom dobu. Mislim da smo jako blizu njima i jako smo vezani, često vremena provodimo, nemamo tajne između nas, bez obzira Nemanje sad on trenutku 20 godina ima. Tako da jedno izuzetno pametno dete, inteligentno kao i Nemanje, kao i Anđelo u svakom slučaju, jako talentovano. On je izuzetno talentovano dete, čak puno njih koji znaju Goran kako igra, dosta kažu da liči na njega po trku i tako dalje. Dete koje voli fudbal, koji smo pokušali i supruga i ja da bez obzira na sve da ima vrednosti da završi srednju školu, završio srednju sportsku, ali bio je redovan đak, edukuje se sam, priča grčki, priča engleski, ide sam uči španski, traži se, dosta čita. Jedan inteligentan uopšte igrač je. Generalno, fudbal je igra inteligentna. Koliko god da neko vezuje, ne treba vezivati fudbal za neke druge stvari, pa onako što bi rekli da je fudbal inače hiperinteligentna igra. I ne mogu da ga igraju igrači koji nisu, mislim, mogu da ih igraju bilo koji igrači, ali na visokom nivou igraju samo hiperinteligentni igrači. U to sam ubeđen 1000%. I jedno dete koje je grčki reprezentativac, super talentovan, razvija se na pravi mogući način i ono što je najbitnije i što mu stalno savjetujem i jednostavno kao otac, mora da bude prvo dobar čovjek i da radi ono što voli i da daje sve od sebe za ono što voli i da izabere svoj put. Normalno, Gospod Bog će ga pomoći i znači, bitno je da izabere i da radi ono što najviše voli. Generalno nije bio srećan sad ovih zadnjih godinu dana u Čukaričkom. Jednostavno, to se videlo na njemu, ali profesionalac je, takav je, tako se to odlučilo da to tako treba da bude. Jednostavno, vidjet ćemo kako će se to dalje odvijati. Da li ste pripremajući taktiku za Čukarički sugerisali defanzivcima Zvezde da budu nežniji sa Čukinim ofanzivnim veznim? Pa nisam. Bio je spremljen plan B ako bude počeo da radi stvari koje ne treba, ali nije bio aktiviran taj plan B. Pa dobro, ne sad, to je tajna. Igraću mi i naredni godina protiv njega, jer neće ići na stranstvo, će se ovde igraću u Srbiji, tako da bit ćemo mi protivnici. Dobro, dali ste mi iz ovog prethodnog odgovora ideju za slovo O, obrazovanje, znači jako teško bez obrazovanja i pretpostavljam da savjetujete svakom svom igraču da povede računa i o tome tokom svoje karijere. Za mene jako bitna stvar. Pre neki dan sam bio, imao sam tribinu na ekonomskom fakultetu i verite mi da sam onako osjećao sam se jako ponosno da sedim preko puta studenta, jako mi je drago da vidim. Iskreno da vam kažem, smeta mi što znam da živimo u ovim vremenima sadašnjim gde smo malo zamenili teze što se tiče nekih stvari i gde jednostavno nekad vrednost čoveka je bila koliko je obrazovan i koliko obrazovanje ima. U bilo kojoj sferi, to je normalno, i ono koji svako se odluči ili zašto talent, on bilo za šta da radi. Tako da, kod nas je sad apsolutno kontra i vredan si onoliko ili veličina si onoliko koliko imaš novca ili koliko si materijalno obezbeđen. Učim moju decu da tako ne treba da gledaju na neke stvari, ne trebaju to da rade, sigurno je novac bitna stvar, da ja ne morališem sad i tako dalje, ali jako mi je drago kad vidimo mlade ljude koji se bave obrazovanjem. Verujte mi, koji imaju obrazovanje i koji ulažu u sebe. To je jednostavno ulaganje u sebe. Mislim da svaki vid nečega, bilo neke pročitane knjige, nekih interesovanja, bilo kojih, to je jednostavno vid nekog obrazovanja. Da li na kraju krajeva i ja kao trener, da odim, kad god imam vremena, trudim se da što više literature pročitam, da pogledam nekih novih trendova, to ne znači
da vi to treba da prihvatite ili ne trebate da prihvatite, ali jednostavno morate da idete da pratite, vremena se menjaju. Tako da, voleo bi iskreno da budem da i Nemanja i Anđela nastave sa obrazovanjem. Znam da će Nemanji biti jako teško iz razloga zato što će se baviti profesionalno fudbalom, ali sa druge strane mislim da je i neko preokupacija ne odlaska u neko inostranstvo u ovom trenutku je da uvek sad postoji, mnogo im je lakše što se tiče i tih online fakulteta i bilo šta, jednostavno da proba da ulaže u sebe u sferama onoliko koliko on bude želeo i ono što ga bude interesovano. Ko je najobrazovaniji fudbaler Zvezde? Ko je najobrazovaniji? Pa ja ne znam, nisam se tražio što se tiče toga, ali mislim da u ovom trenutku sigurno je Hajdin. Mm-hmm. Što se tiče, bar ja koliko znam, da završava fakultet DIF, ako se ne varam, ovo ostalo ne znam. Ali, znate, ja njih kad pitam, jel se obrazujete, oni naravno da se obrazuju, verovatno, ali sad kako, ne misleći na ovo i splavima i tako. Dobro, može i Panathinaikos i Panionios, koliko vas boli sve ovo što se dešava sa Panathinaikosom, bivšim klubom? Pa boli me, ali da vam kažem nešto iskreno, to je bilo viđeno da će to tako da bude i iskreno da budem, nešto mi nije posebno žao, jer jednostavno oni su i želeli, oni su i doveli do toga, pogrešno su radili, apsolutno. Dosta mojih drugara je dole radilo u Panathinaikosu, tako da sam dosta toga upućen. Jednostavno, znate kako ko s đavolom tikve sadi, jednostavno je to tako. Nažalost, veliki klub tradicije i tako dalje, sad šta će biti sa njima, to apsolutno sami oni znaju, ali poznajući zakone dole, nisu toliko baš ni oni blagonakloni, koliko god pokušavaju da ih spasu. A sa druge strane, Panionios, pa pazite, Panionios je bio jedan klub gde ja nisam igrao, ali sam bio trener jedan klub, onako lokal patriotski klub, onako pravi primer jednog kluba gde možete da doživite. I onda sam jednostavno, eto, tu su se malo i oni iznenadili kad sam ja malo pričao o njihovoj istoriji, tako da njih jednostavno jako teško. To je izbeglički, jedan jedini i pravi originalni izbeglički klub. Su dva kluba u Grčkoj, to je Panionios i Apollon. Apollon, recimo, ja sam igrao 95. godine i Smirnija, i oni su zapravo i Smirnija, to je klub Panionios koji je tad igrao Tursku ligu kad je bilo taj veliki egzodus odlaska iz Turske, i oni su nastanili se u Smirnju, i zove se Nea Smirni, to je oblast kao kod nas recimo Novi Beograd, Čukarice ili tako dalje, i tu je stadion i tu je većinom su ti ljudi koji su odatle ili imaju, ajde da kažemo, te potiču od, imaju naravno i drugih, jer je jako lepa oblast, ali većinski onako lokal patriotski, svi oni navijaju prvo za Panionios i onda navijaju za neke druge, i to je, toliko ga vole da je to nešto fascinantno. Jako je teško igrati kada dođu Panterci, to im je onako, da kažem, kod u Zvezdi Delije, oni imaju, Panterci su kod njih ta navijačka grupa, jako je teško igrati. To je tako prave, takav ambijent i tako dalje, i pogotovo gde smo mi prošle godine, nije veliki kapacitet stadiona, gde smo mi prošle godine stvarno imali jednu fantastičnu sezonu, kad se napuni stadion, baš onako bude fascinantno i oni su Grci, da, temperamentni, jako vole klub, i neverovatno, vi kad god se pojavite bilo gde, ima tamo jedna onako platija gde, kao trg koji je onako proglašen za najbolji poslednjih godina, za najbolji trg u Grčkoj, onako prelep, to je, znači da ste bilo šta i ekonoma da ste u Panionijusu, to je, nema, to vam je kao da ste ne znam šta. Pod slovom R, Rusija, svetsko prvenstvo kuca na vrata, iskreno, da li očekujete nekog vašeg pulena na spisku selektora Krstajića? Pa dobro, sad neću ja da stavljam neki pritisak na bilo koga, sigurno da gospodin Krstajić, ako bude smatrao, mi smo tu, mislim da imamo dosta igrača koji su pružili dosta dobre partije, sad zavisnosti od pozicija i njegovog plana, otprilike šta mu treba, ali mislim da sigurno imamo igrača koji zaslužuju poziv za reprezentaciju. A što se tiče same reprezentacije, pa mislim da, rekao sam dosta puta u
treba se samo dobro pripremiti. Imamo dobri igrači, imamo dobru reprezentaciju, pokazali smo kvalifikacijama, ali ne znam, ja sam stalno malo pojažljiv, imam taj strah generalno toga, tog nekog, iskreno kažem, nervira me to neko samozadovoljavanje, eto sad smo napravili i sad to, pazite, ovdje treba vam jako bolji neki psihički naboj da imamo, mislim da nam je ta reprezentacija, mislim da su druge reprezentacije imali mnogo više taj neki nacionalni naboj, te želje igranja na takvim turnirima. Znate šta, vi neće oni tu, nema tu neke pripreme, niti vi imate neke fizičke pripreme, oni dolaze iz full sezone, a gdje su više opterećeni što se tiče svega toga. To je jednostavno u glavama samih igrača, da li su oni spremni da imaju takav napor, gdje generalno je to neki jun gdje bi bili trebali da budu sa svojim porodicama i tako dalje. To je veliko odricanje što ljudi to ne mogu da shvate i malo je onako, da kažem, neki put i bude i nepošteno. To je neki igranje toga, igranje za naciju, za narod, tu predstavljaš zemlju Srbiju, to je kao da si otišao, da se ne znam, kao da si u rat otišao, bar ja to tako gledam, jednostavno nosiš svoj grb i predstavljaš svoj narod, ali malo i nepošteno kad ljudi negde na negde nekim bermudama ili ispod suncobrana dok jedu lubenicu, med i dinju i tako dalje i onda pljujete ljude koji jednostavno njima to najmanje treba u principu, ali zato kažem, to je samo pitanje karaktera, koliko budemo bili složni, koliko nađemo tu hemiju, mislim da možemo dosta dobrih stvari da napravimo, ali mislim da imamo jako dobru reprezentaciju. Stalno mi je negde bilo, mislim da nam je, ono, prošli smo grupu, ajde samo da odradimo i tako dalje, onda imaš problem, svakako. Sobio glavu. Pod slovom S, Srnić, Savić, Stojković, igrače koji su povratkom u Zvezdu pomogli i sebi i klubu. E sad, zašto su morali zaobilaznim putem? Pa dobro. Na Marakanu. Pa znate šta, ja ne vidim ništa tu nelogično, to je jednostavno, to je tako. Zamislite da vi, vama svaki igrač neke generacije koji izlazi i da oni moja treba da igraju. Mislim da još jednom se pokazalo da onaj koji ima kvalitet i koji je pravi, on će uvijek da nađe neki svoj put. Neko nađe put vrlo lako, neko, hajde da kažemo da li je to nekom suđeno da mora malo da ide malo okolo, ali znate šta, vi ne možete vrednost, talenat i bilo kakvu vrednost da imate, ta vrednost ima. Jel vi bilo kakav neki dijamant negde da ga nek bude 3 metra pod zemljom, neko će ga nekad naći. Sad što je kod nas sve treba instant, da bude sad, odmah u ovom trenutku, odmah ako može i tako dalje, da se napravi, mislim da, eto, primjer za sve to je i Srnić, i Stojković, i Vujadin Savić, i svi bukvalno igrači koji su ovde kod nas. Ovde ste napomenuli tu Zvezdinu decu koja su, ima tu mnogo, mnogo dece, sigurno ima i dece koji možda i nisu dobili neopravdano priliku. To je onako kad neki put kažemo, eto, tako su se kockice namestile. Mislim da sad u ovom trenutku stvarno Zvezda vodi računa o svojoj deci. Znate da je ona bila devastirana toliko vremena, bar ja kad sam bio ono vreme dok sam radio u omladinskoj školi je bilo, neću se nikad zaboraviti kad su mi igrači rekli zadnji dan, eto, kad smo se rastajali i tako dalje, niti ja znam šta njima da kažem. I na pitanje šta dalje, a šta dalje, šta ćemo mi sutra, rastajemo se, šta dalje, ja nisam imao odgovor. Jednostavno nisam znao, generalno sam znao da će svako od njih da ode nekim svojim putem, a ja sam njih trebao da ubeđujem da će oni sutra igrati tu, tako da koliko god sam mogao tim mojim i nekim igračima, eto, nije bila, mi je želja bila da ne spominjem i sve te igrače, i pogotovo što je Mita Mrkela sa druge strane neko ko je potekao odavde iz omladinske škole, odnosno ne omladinske, ali i igrao je u Crvenoj zvezdi, zna šta to znači, zna šta znači zvezdaš. Kad ste fudbaler, igrate i još navijate, a igrali ste u mlađim kategorijama, eto, to su vam same izjave Žuleta Stojkovića, koji jednostavno je stvarno se čekalo taj posljednji zvižduk u Kruševcu, da imate taj feeling, taj osjećaj koji jednostavno ne postoji novac, ne postoji ništa na svetu što neko može da vam kaže i da vam uzme. I to ne može da vam uzme. Što ja kažem, religiju i neku veru, to ne može. Sve ostalo možeš i da izgubiš i da dobiješ, ali imaju neke stvari koje jednostavno nosiš u sebi i to ne može niko da ti uzme. A u ovom trenutku njima ne može niko da uzme
da su prvaci Srbije. Jasno. Koliko vam imponuje reakcija Srnića koji je dolaskom Bena shvatio da mu je ugrožena pozicija u timu, pa je podigao nivo svoje igre stepen više, čini mi se, i prosto vas primorao da napravite mesto u timu i za njega i za Bena? Pa pazite, nema tu, tu kad pričamo, oni su svi negde, svi igrači su vam negde alatke u nekom spaljenju nekog mozaika. I svako od njih je različit. Nema tu neke konkurencije nekog mesta igrati. Mislim da je Strnić pokazao da i na drugim pozicijama dosta dobro igra i stvarno je jedan igrač koji, eto, družimo se od koliko, njegove 15. 16. godine. Tako da izuzetan je jedan igrač kao i svi ostali. Tako da nemam, ja ne gledam u taj način, ne, ja sam sad doveo na tu poziciju ili novu poziciju. Kod mene jednostavno igrač mora da igra, ako je dobar igrač, on mora da igra na svim pozicijama. Tako da je mi je drago zato što su profesionalci, oni to moraju da znaju. Znate, uvek ovo što sam rekao malo pre, moraš da znaš da treba da se boriš za mesto u timu. I neki put ne sme Crvena zvezda, ne sme da trpi da nekom trenutku se to dešava. Znači, ne može ni tim da trpi ako ja kojim slučajem nemam neki dan moj kakav treba da imam ili jednostavno desi mi se nešto što mi se desi, ja nisam sa njima, šta to znači? Sada ne treba, oni dalje moraju da budu ti koji jesu, tako i oni takođe. Neki put imate povrede, imate jedno, imate drugo, uvek mora da se drži taj nivo kontinuiteta tih igara, tako da znaju oni za svako njih svoje mesto u timu. Još samo pet slova do kraja, hoćemo pod T, kuma, Tešu? Pa Teša, eto, moj, hajde da kažemo više nego kum, to naše prijateljstvo traje još iz Radničkog, Novobeogradskog, gde smo imali jednu izuzetnu generaciju i negde onako gde smo se intenzivno počeli se da se družimo, to je kad je Teša bio u Etniko sa Sterasu, ide igro fantastično 3 godine, ja sam tad bio u Panathinaikosu, tad smo se i družili, eto, kumili smo se i prošle godine je bio u mom stručnom štabu Panionijosa, gde zajedno sa Vladom Jankovićem, gde smo stvarno, su mi puno pomogli i gde smo pravili stvarno dobre rezultate, gde smo stvarno trenirali onako jedan pravi momak sa pravim vrednostima i jako dobar trener, Partizanovac, bez obzira na sve, jako voli Partizan i nažalost mogu da kažem i da je sramota što u ovom trenutku takav kadar kao što je Darko ne nalazi se u Partizanu. On je i krstio Nemanju, ali tako? Tako je. Pod slovom Č nisam smislio nikakav pojam, ali sam stavio recimo Ćutanje, nikada se ne ističete nekim bombastičnim izjavama, da li se vodite danskom poslovicom ko mnogo misli, malo govori? Da, pa ne znam, dobro, poslovice su jako interesantne, eto, nisam čuo. Pa znate šta, ja mislim da ono što treba da kažem, ja kažem. Mislim da ne volim da se razbacujem velikim rečima, imam neke svoje, kako bih vam rekao, neke svoje vodilje u nekom svom životu. Mislim da to pokazujem, da mislim da tako i vaspitavam i svoju decu. Mislim da su to neke ispravne stvari. Ne treba nikad pričati o sebi. Mislim da ne treba da pričate o sebi, ne treba da pričate o nekim stvarima, jer vi jednostavno imate mnogo velike mogućnosti nešto da napravite. Nikad nisam ni pričao da li mi možemo da napravimo jedno, drugo, treće. Nikad od mene nećete da čutite, ali morate da znate da ja čvrsto verujem u to da ja to mogu da uradim. Sa neke druge strane, onako kako bi se reklo, kad kaže treba da pokažeš negde neku ljubav, mislim da pre treba neku ljubav da pokažeš nekim delima. Znači, znate, kad me neko pita da li da li si dobro dete i kako je dobro dete, pa dobro dete je tako dete koje poštuje svoje roditelje, koje radi one stvari koje radi. Nije dobro dete ono koje svojim roditeljima daje po 100, 200 evra, 300 evra i tako dalje, a ne znaš ni odakle, niti znaš, niti ćutiš, pretpostavljaš, ali da bi ti neku svoju sujetu ili tako dalje. Znači, generalno, ne volim populizam, ne volim puno reći. Više volim da neko nešto pokaže. Više volim da nekim delima pokažete da li nekog volite, cenite, poštujete i tako dalje. Znate, imate puno stvari tih nekih poštovanja, da li, i ja jednostavno to prepoznajem i generalno i ne volim ni da se eksponiram. Jako mi neki, verujte mi, puno mi toga i teško pada. Svi ti neki odlasci negde,
i dosta puta sam to i rekao. Mislim, ja sam onda shvatio, ja sam trebao budem trener Crvene zvezde da ne silazim, ne znam, sa televizije ili tako dalje. Mislim, nisam takav, ja stvarno, ne zato što ja to smatram da to tako ne treba, ali onoliko koliko treba profesionalno, imam ja puno posla koje treba da odradim, tako da neka pričaju drugi o onome šta ja radim. Prva asocijacija koja mi pada na pamet pod slovom U je ugovor. Da li ga potpisujete posle ovog intervjua ili ste ga potpisali pre intervjua? Pa nisam ga potpisao ni pre, a ne znam ni da li ću ga potpisati ni posle, šalim se. Naravno, sešću se ljudima, razgovarat ću. Nije to toliko stvari jednostavno koliko ljudi misle. Znam šta javnost i očekuje i tako dalje, ali su neke stvari koje, verujte mi, ima dosta nekih stvari koje u tim nekim razgovorima, jer mi je jako bitno i Zvezda u kom pravcu će da ide i tako dalje, tako da ćemo sesti razgovarati i tako dalje, tako da vidjet ćemo. Dobro. F. Ko su favoriti po vama za osvajanje svetskog? Ovi standardni, stalni? Pa neće se nešto puno to dešavati. Ja to možda nešto, neka Belgija da se uključi, eto jednostavno, ali koliko možemo da kažemo, ali sigurno. Argentina, Brazil, Nemačka, Španija, to su neke zemlje koje mislim da će se i dalje nalaziti gore. Sigurno će biti statistički da će neka ekipa napraviti dolazak do nekog polufinala, četvrtfinala i voleo bi da ove godine to bude Srbija. Kao što znamo, da uvek jedna reprezentacija onako bude iznenađenje. Ako se ne varam, prošle Evropsko je bila Mađarska ili, tako, ili Island, tako nešto. Stigli su, da, tako, i Vels je stigao do polufinala. Tako je, tako. Znači, uvek jedna reprezentacija, turnirsko je takmičenje, ali mislim da su to reprezentacije koje imaju tradiciju. Dosta toga, kako bih vam rekao, ne mogu da vam ja to opišem, taj neki osjećaj. Kao što smo i mi protiv CSKA, mislim da smo igrali još 300 godina i da smo imali još 300 stopostotnih šansi da ne bi gol dali. Jer jednostavno je CSKA po tradiciji veći klub ili ne znam, iz Lige šampiona dolazi i tako dolazi, tako vam je ovako, igrate protiv Brazila, ne možete da im date gol, oni iz prve vam daju gol, vi to ispadnete, oni posle toga uzmu, kad god treba negde nešto da se desi, oni, ja sam to isto, pazite, ja imam stvarno neverovatno, i to mi je bilo prošle godine, Spanjonje smo tako da smo igrali protiv Panathinaikosa, ali kući smo igrali da nema smirno, znači ne bi realno, ali najrealnije bi poluvreme trebalo da bude 5-0 za Panjenina. A završi se? Završi se 1-1 i to smo primili gol koji nikad više u životu fudbalskom oni neće dati u zadnjih 10 ili 15 sekundi, znači nadoknade vreme. Jednostavno vi to vidite da se to tako, ta lopta kad to krene i to, jednostavno, kao da jednostavno postoji nešto. Zato ja kažem da ti favoriti uvek su negde, nećete da vidite da će svi oni negde da poispadaju, nego jednostavno uvek negde tako da, eto, voleo bi da Srbija bude jedan onako od lepih iznenađenja i onako da se svi radujemo i da nam nesu puno, i mislim da je potrebno i za srpski fudbal. Pomenuli ste CSKA, ja sam to ostavio za slovo Dž kao Džagojev. Strelac tog jedinog ispostavilo se pobedonosnog gola. Da li ostaje žal što se nije otišlo korak dalje? Pa dobro, žal uvek postaje, tako da ništa manje, ništa više, ali jednostavno jedno veliko iskustvo za nas i u svakom slučaju ono što me više raduje da smo, mada mene kao trenera više raduje, sigurno da će ostati rezultat upamćen kao takav rezultat, ali ono da smo odigrali stvarno na visokom nivou dve utakmice i to su onako prve zvanične utakmice posle pripremnog perioda, i eto, jednostavno igrali smo bez Boačija, to su neke stvari koje jednostavno nismo mogli da utičemo na sve to, tako da možda bi sve to bilo malo i drugačije da je bilo, ali nema veze, nema žal. Ono što mi je bitno, to je da smo jednom velikom CSKA pogledali u oči i pružili smo dostojanstvenu igru, tako da ne bi rekli da smo pružili samo otpor. Mislim da generalno, ako bi uzeli, sklopili te dve utakmice, da mogli bi, kažemo, da smo negde u toj nekoj pozitivnoj nuli, možda i mi bili na, možda realnije da smo mi prošli, ali fudbal je to, kažem, to je tako. Nadam se, eto, da možda nam se to negde vratilo u nekoj drugoj utakmici, ili će
da će Bog da nam se vrati u nekim narednim evropskim utakmicama kad Zvezda bude igrala. Još samo C, Č i Š, C kao cipele, zašto samo Vlada Janković ne pišti tokom prolaska kroz detektor za metal na carinskom? Da. Pa dobro, ima jednu vrstu cipela koju smo dobili, da sad ne bude neka reklama. Sa počicama? Pa nije, nego jednostavno dobili smo neke dve vrste cipela, gde smo rekli da su neke jedne vrste cipela su neugodnije, a ove su druge ugodnije, tako da smo mislili uzmeći što su te udobnije. Međutim, Vlada u tom trenutku nije bilo broja i jednostavno je uzeo te cipele koje su takođe lepe, mislim, ništa, ali su druga vrsta, da. Tako da kad smo prošli kroz detektor, jedini je Vlada prošao bez izuvanja, mi smo svi morali da se izuvamo, tako da smo rekli, eto, to je onako jedna anegdota bila sa puta. Č? Je li čukarički ili? Pa sigurno, čukarički je nešto što je obeležilo neku moju, eto, trenersku karijeru, neku veliku ljubav koju imam bez obzira na sve i mislim da nisam otišao na lep način iz Čukaričkog. To ću zadržati za sebe. Mislim da nisam planirao da bude sve to tako i nije to tako trebalo da bude. Možda je cela ova situacija sa mojim sinom što se na kraju, ali dobro, ide iz iste adrese, to ide, ali nema veze. Navikao sam u životu, znam da nikad ružno neću Čukaričom reći, tako da je Čukarički jedan klub koji mi je jako drag, ide svojim nekim putem. Ja sam koliko sam mogao sa svojim saradnicima tad da pružio sam, drago mi je da ima taj nastavak. Gospodin Dragan Obradović, jedan vlasnik kluba koji voli Čukarički pre svega, to je njegov život, tako da uvek ću biti navijač Čukaričkog i uvek će mi biti u mom srcu. I pod slovom Š, može li nadimak prvog strelca lige trenutno? Šilje? Pa dobro, Šilja pravi stvarno jednu dobru sezonu i mislim da je to kruna igara svih i drago mi je zbog Šilje iz razloga što opet vratit ću se i mislim, ubeđen sam da je to tako i evo neću da kažem sada da bude da je to tako, ali reći ću da je to moje mišljenje. Ipak je Šilja mnogo rano i otišao. Znate, vi kad odete iz jedne Jagodine u Toulouse, mnogo vas oni drugačije, niste vi ni spremni, koliko god mi smatrali, nismo spremni, jednostavno igrači ne budu spremni za takav jedan korak. I jednostavno i onda igranje, dolasci, raznorazni interesi, traženja, znate, onda u tom trenutku imate da li da se vratim, da li da se ne vratim. Verujte mi, znam da je i letos kad smo pričali i kad je njegovo ime bilo na stolu dolaska, rekao sam istog trenutka da bez razmišljenja da dođe. I ono što mi je drago u svemu tome, mislim da je dosta toga dao Crvenoj zvezdi. Izuzetan jedan igrač i eto, drago mi je da je svoju negde karijeru ponovo vratio, ali opet sam ubeđenja da smo imali malo, da je imao možda više strpljenja. Znam da je to nemoguće i sigurno bi napravio mnogo veću karijeru nego što ja mu želim sigurno i posle svega ovoga, eto, kao što pričam i o Radonji. I iskreno da budem, to je neka zvezda vodilja, odnosno vodilja nečega što ja sad razmišljam i o Nemanji, jer postoji mnogo, danas nije teško otići u inostranstvo. To je najlakša stvar, ali šta dalje? Da li otići u inostranstvo i posle 2-3 godine se ponovo vratiti u Srbiju ili ostati u Srbiji još jedno 2-3 godine, jer generalno što jeste, ako ne možete da igrate u Srbiji, onda nemate vi ništa, ne tražite ni u inostranstvo. Prema tome, to su neke stvari zašto sam ja ubeđen da su to takve. Na kraju krajeva, moje neko iskustvo je bilo da smo i mi svi, eto, kao i pomenuli ste Kumatešu, svi smo mi negde iz Zvezde i Partizana odlazili na pozajmicu neke druge klubove, igralo i onda se tek kasnije odlazilo, ali gde god je ko otišao, tad se niko nije vraćao do kraja neke svoje karijere. Ja sam otišao sa svoje 23 godine, i napravio sam karijeru kako sam napravio i postoji samo odluka da li vi želite se vratiti ili ne.
ali mislim da je to sad, a vidim da je jako veliki trend odlaska u inostranstvo. Da li je to za javnost ili je to, znate, moje dete ili ja sam odveo, i posle toga imate puno igrača za koje niste ni čuli, a prošle godine su igrali ovde. Sad i ne igraju s ovim klubovima, ne da ne igraju, nego ih uopšte treneri ne računaju na njih, i sigurno budite ubeđeni da će se vratiti za godinu dve dana, ali pazite, onda se vraća kao neko koji već ima 23-24 godine. Ipak, mislim da treba ostati ovde, biti, naći pravi tajming i pravo vreme kad je to i otići u inostranstvo, ali kad odiš u inostranstvo, onda odlaziš sa orelom jednog stabilnog igrača, gde možeš da se nosiš i da nosiš te zahteve koje nosiš tamo. A ne da odeš tamo, da se učiš, jer tamo te on dovodi kao strance i on jednostavno očekuje od tebe da ti njemu donosiš rezultat, a ne on očekuje od tebe da on tebe tamo uči. A nažalost, nas i svi igrači nisu toliko još spremni, i onda kad odu njima treba, i onda često se dešava da ih stave sa strane ili u neke B timove ili da igraju neke B lige, gde je mnogo teže igrati, što je najgore, mnogo je lakše ovde igrati nego igrati tamo. I onda normalno dolazi do svega, do razočarenja jednog drugog, i ipak, znate, inostranstvo, kako god, neko misli da je to preko puta nas. Obuhvatili smo sva slova, hvala vam puno na učešću u rubrici Moja azbuka, još jednom čestitke na osvojenoj tituli šampiona Srbije i puno sreće u nastavku trenerske karijere. Sad, da li će to biti na klupi Zvezde, Olimpijakosa ili u nekoj trećoj sredini, sve jedno. Hvala i vama i pozdrav za sve gledaoce SOS kanala. To je bio Vladan Milojević, šef stručnog štaba Crvene zvezde. U rubrici Moja azbuka ostanite uz program SOS Kanala Plus. Moje ime je Nebojša Petrović, veliki pozdrav i prijatno.